Haló. Dobré. Dáva. Tomar, da se obratite direktoru. Tu nema nikakvih problema, ali morate njemu. Izvolite. Dobar dan! Došao sam da platim neke račune, bio sam vamo na blagajni, pa su mi i na pauzi blagajnik. Pa sam poslali kod vas. Kako zovete? Đole! Evo, tu vam je sve. Kada? Izvolite, tu vam je sve, samo koliko Dobre. Treba. Piše tu. Samo da nađemo. Đole... 2000. Evo, vrati. O, treba, ne treba. Ne. To tu? Da. Ajde, vidimo se onda. Ajde. Sam podići 500 eur. Da, na čiji račun, na vaš? Da. Kako se zove samo da spomenite? Julian. Evo vas. Možete dići. Morate uraditi na blagajnu, tamo će vam sve dati papire. U redu. Dođenje. Dobuđenje. Kad? Sutra. Dobro, koliko? U pet. Dobro, dobro, onda... dolazim ja sutra, ali... Ne mogu sad više pričati. Nije neke obaveze, tako da vidimo se. Hajde, čao. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u kafanu Morava. Šta ćete popiti? Votku. Votku i martini. Hvala. Evo cijela flaša. Nego da se mi upoznamo. Ja sam Stanislav. Ja sam Đurica. Drago mi je. Hoćete vi nešto da pojez? Sam rekao da neću. Dobro, idem ja nešto do kuhinje, imam nešto ovaj. Dobro, slobodno ste. Dobar dan. Dobar dan. Mene su poslali iz... Ja sam sportiskinja, igram fudbal. Petranija. Ja sam iz Nemačke. Evo imam čak četiri. Dobro, nije bitno, nije to sad kod mene. Trebam da dobijem, da podignem neke pare. Koliko vam treba? 250 eura. Da, da, sad ćemo da snađem. Evo vas ovdje. Možete da podignete. Dobro, dajte. Morate samo da odete na blagajnu i ovdje da potpišete. Ovdje. Doživljenje, slobodno. Doživljenje. Gdje si bre, bio si sad kod tebe kući, nema ti. Jedno sam te našao. Ma došao da ne tebe. Jeste javili da treba da ti stigne paket danas? Ne, niko mi ništa ne mora. E, ja. To ti je naša pošta. Evo ti, paket, jedno sam te našao. Dobri ste, daj ruku. Evo, ruka. Sad da vidimo, tu je. Dobro, posle ruka je. Ček. Ali mi ide ruka, daj ovo. Tu je kada ti seta neka. Oho, može, omiljeni. Moj, vidim, srteni. Evo samo da potpišete ovdje. Kao duško do guško? Okej. Okay. To ne treba. Ja sam tražio. Stari, nismo ništa trebio. Ovdje ja da sam isporučio. A ovdje vi. U partiju futbola. A žurim. A pa ti kažem opet. Daj to.
pobedio moram ljudi. Imam još paketa, ne dosti. Gdje mi je papuča? Ne, idem bez papuče. Šišće. Ajde vidimo se, već razlomi me kad nauči digati. E, kakav folirant.